i poštuješ ovakvu kakva ja jesam. Ali mi smo žene proke. Želim da budem srećna ko što sam bila pre, jel kapiraš? I bit ćeš. Znači ubija me, ovo više psihički me ubija. Isto, ali šta da radim? Rim, šta radite i gdje? Dule, ne možeš zajebavaš? Neću, čao. Ja vidim seks na kivu. Na kivu? Nek ti je hajrli, brate moj. Nek ti je hajrli. A što se, nego šta? Što se sad sve njega ljubi na garega? Što se sjebaš, ti si mangu, budi mangu do kraja. Prekini da pričaš. Samo je u tome poenta. Prekini da iznosiš, da pričaš. Prekini, stavi tačku. Tišina. Pa reći da tišina bude, treći ti dam da pričaš kad si mene umešao. Jesi razumeo da mi je dovde više i kad ti to kažem, onda ne ponavljaj. Ne ponavljaj kad ti nešto kažem. Ne bi verovao što ljudi govore, ne bi verovao, ne moram da ti prenesem, još više ćeš da se tripuješ i da nastaju problemi, nebitni su, svi su nebitni. I utuvi to u glavu.